A mlada srpska umetnica Gala Čaki je učestvovala na prestižnoj grupnoj izložbi u Grand Palais u Parizu na poziv Salona nezavisnih. Velikani istorije umetnosti Cézanne, Gauguin, Toulouse-Lautrec, Pissarro, Redon, Seurat i Signac osnovali su Salon nezavisnih u Parizu da bi javnosti predstavili svoje radove u vreme kada nisu bili priznati. Izložba je od tada prerasla u prestižnu manifestaciju. 30.000 ljudi je čak posetilo Salon nezavisnih, to je impozantan broj, stvarno Parižani izuzetno posvećuju pažnje kulturi i umetnosti i to me iznenadilo. A ja sam rizikovala, predstavila sam jednu abstrakciju koja je začeta u Indoneziji, nešto suprotno ukusu i poetike Pariza, tako da sam se igrala malo da vidim kako reaguju na nešto sasvim drugačije i mogu vam reći da su lepo odreagovali. Gala Čaki je posle doktorskih studija slikarstva u našoj zemlji dobila stipendije za posebno talentovane u Njujorku, a zatim u Indiji i Finskoj. Vi odete tamo da istražite sebe na neki drugi način, zatim se vratite i sve te prikupljene otvorene fioke otvorite na neki drugi način i prikažete ono što vi zapravo jeste kroz sva ta silna putovanja, ali jeste suština naše biti, tačnije moje biti jeste u Srbiji. Tako da mislim stvoriti ovde i pokazati drugim zemljama je nešto što je lepo. Bila deo žirija Bijenala u Veneciji, a sa umetnicima iz Srbije i Kine izlaže u kulturnom centru u Pekingu. Mnogo vrata su mi bila zatvorena i onda su mi se otvorila vrata velikih ljudi, znate, uspešnih slikara širom sveta i tada sam shvatila što znači biti veliki čovek i ako ja imam danas mogućnost da omogućim nekom mladom, na primjer otvaram veliku izložbu u kulturnom centru u Pekingu 15. juna i pozvala sam jednog mladića koji je tek završio akademiju koji je izvanredan i to je veliki znak poštovanja, znate, i mogućnosti mladima da damo, da se prikažu, da osete šta je to prikazati svoj rad u tako jednoj velikoj zemlji. Pokrenula je i Međunarodni simpozijum umetnosti, čiji je cilj predstavljanje naših mladih umetnika u svetu. Borges me zaintrigirao s onim fantastičnim rečnikom, tim fantastičnim životinjama. Nešto je to samo jednostavno izvire iz mene. Vajda sve te zemlje neobične što sam posetila, otvorilo je se neke čudne biće u meni koje nisam ni znala da postoje. Vidjet ćemo na kraju kada budem zaokružila samostalnom izložbom Pekingu od 15. augusta do 15. oktobra, tako da ćete imati priliku da vidite šta sam vam pripremila. O značaju Galinog učešća na Salonu nezavisnih u Parizu govori i činjenica da su pre nje tamo izlagali naši veliki slikari Sava Šumanović, Milan Konjević i Petar Lubarda.